Pevačica Anabela Atijas nedavno je dala intervju najboljoj drugarici svog supruga Andreja, u kome je pričala i o svojoj ćerki Luni Đogani. Ovom prilikom Anabela je istakla da Luna i ona više nisu tako vezane kao nekada. To je bila posljednja šansa njoj i meni da pokažemo dobru volju i uvidimo neke greške. Smatrala sam da ima malo više prednosti u njenom srcu. Ja u njenim očima tada nisam bila ona Anabela, njena majka. Smatrala sam da će mi dati za pravo i u toj emisiji kada se više ne takmičimo, ali eto, ona je vođena, ubeđena sam ljudima kojima ne odgovara da budem u njenom životu. Sve vrijeme se dopisivala sa Markom, meni je još gore što ona to sluša. Ja sam odlučila da presečem i nestanem iz njenog života i ja sam mirnija. Jednostavno, duše su nam različite, rekla je Anabela. Kako je Anabela rekla u nastavku, ona više ne može da prepozna svoju najstariju ćerku. Poteglo se i pitanje Gagijevog plaćanja alimentacije za ćerke Ninu i Lunu. Nakon 11 godina presuda je došla na izvršenje, a Anabela je pričala i na tu temu. Ja u posljednje vrijeme ne mogu da je prepoznam, ne znam više kako izgleda Luna, govorila je Anabela pa počela da komentariše Gagija, ali i Marka. Andrej mi je rekao kako je pročitao da me je Marko tužio. To mi je negde ostalo u malom mozgu i u tom momentu mi se javlja advokatica da mi kaže da smo dobili neko rešenje za moju alimentaciju vezano za Gagija. Ja hoću da mi se vrati moje, pa ću od svojih para da školujem svoje dete. U Ninu sam ulagala sama, a on je kao otac taj novac morao da isplaćuje. Napravila sam grešku jer sam se povukla zbog alimentacije, ali sam na kraju potražila svoju pravdu na sudu i eto, nakon 11 godina se to desilo. Pitala sam je i da li znaš nešto za Miljkovića, govorila je Anabela.